Došli ljudi u treću epizodu GTA San Andreasa, mitovi i legende. Danas ću pokazati mit o legendarnih duhovskih automobila. Pa hajde da počnemo. Prvo dođite u Bako Bejan na ovo ovde mesto. I znači uzmete ovako, pogledajte, on tam automobil, vidite da ide bez vozača i plus se vozi. Pogledajte. I na ovom mjestu će stati. Kao što vidite, to je veoma čudno, ja sam mislio da to je istina, da je to namerno stavljeno, ali sam u međuvremenu saznao da je to samo jedan običan bug. Sad ću vam pokazati i zašto je bug. To je kako je to bug. Pošto ja snijem Mystery Legend, jel tako? Znači, znate da se svi automobili i sva vozila u GTA San Andreasu spavaju. Znači, to je ovako. Naprimjer, sad ću skucati šifru Jumpije za ratni avion. Pogledajte. On je pao s neba i kad je donio zemlju, on je počeo da ide dole. Isto kao ova kola. Razumete što hoću da kažem? Znači, to je bug, jedan običan, nemojte misliti da su ovo stvarno duhovski kola, ali umeđu vremenu sam saznao da ima stvarni duhovski kola, ali to ću vam reći u jednoj drugoj epizodi. Znači, to bi bilo to, znači za ovu, neku drugu ću vam pokazati stvarni duhovski kola, tako da ljudi moji, doviđenja.